Dragi gosti, koristim priliku da vas pozdravim što se nalazite ovde, da zajedno proslavimo 52. rođendan naše škole. Sve ove godine škola se trudila i pružala maksimum svim onima koji su želeli da se druže sa nama, upijaju nova znanja i saznanja, uče kako se voli, kako se radi i kako treba živjeti. Ne želim previše da govorim o uspesima koje smo imali prošle godine, a njih je bilo zaista puno. Želim da sledeće godine njih bude više. Želim da sva ova mlada, lepa i nasmejana lica, kao i svi vi ovde, imate puno sreće i zdravlja u životu. Na kraju još jedna čestitka za 52. rođendan. Zahvalnost školi Sveti Sava koja nam je pružila mogućnost da budemo ovde, a na kraju želim da uživate u jednoj lepoj priredbi koju su pripremili ovi naši učenici. Još jedan pozdrav i sve najbolje svima vama.
poverenje. U ovu školu sam došao pre mnogo godina. Bila je zima. I to ona zima sa puno snega. Preko blatnjave staze deca su napravila klizalište. Uska, sjajna, glatka staza. I ona je pokušala da se kliza. Noge su je zaigrale nespretno po ledu. Borko je tada pritrčao, uhvatio Jovanu za ruku i njih dvoje su nastavili da se klizaju. Od tog trenutka živim u ovoj školi. Zovem se poverenje. Uvijek sam tu kad nekom treba oslonac i čvrsta ruka da spreči pad. Pad je bolan, zato ga ja moram sprečiti. Tu sam kada je potrebno poverenje u druga, učiteljicu, poverenje u nastavnika, pa čak i poverenje u život. Zdravo, zovem se Ljuba. Rodila sam se u jednoj učionici prvog razreda septembra mjeseca u trećoj klupi do prozora. Olivera nije imala olovku. Pavle je video to i pozajmio je. Pogledi su mi se sreli. I iz tog drugarskog gesta rodila sam se ja, Ljuba. Trude se da me sakriju. Nekada im je nelogodno kada se pojavim. Ali se ja širim po učionicama, hodnicima, školskom dvorištu ove škole. Ima me i u sveskama, knjigama i dnevnicima. Postepeno se rađa u srcu učiteljice. Uselim se u srca dece koja vole svoje nastavnike. U srcu sam direktora ove škole. U srtežima dece i u muzici. Tu sam i zovem se Ljubav. Tu sam i učim druge kako se voli. Voleti, voleti, voleti. Zovem se Nada. Kažu da sam nastala u Pandurinoj kutiji, da sam se odatle vinula i svojila mnoge prostore. Ne znam gde sam se rodila, ali mi u ovoj školi lepo. Tu sam jer volim da ohrabrim nežne, uplašene oči i da isteram strepnju. Tu sam kada neko brine o svom uspehu, tu sam kada neko čeka rezultate takmičenja, tu sam da pomognem onima koji su odbačeni ili povređeni. Tu sam da zagrlim uplašene, da se osmehnem tužnima, da obrišem suze i vratim osmeh. Tu sam, postojim, u vama sam, uvek kada nešto radite ili se za nešto borite. Zdravo, zovem se Iskrenost. Moja pratilja je Hrabrost. Prvi me je doveo u ovu školu jedan Vladimir iz petog razreda pre mnogo godina. Deca se oduvek plaše kazne. Ne zbog same kazne, već zbog sramote i neprijatnog osjećaja koji ostavlja kazna. Iza škole, u Dedaslavinom dvorištu, svakog proleća se crvenela krupna trešnja. Drugovi nagovore spretnog Vladimira da uđe u dvorište, da se popne u trešnju i da im nabere rumene trešnjice. Posle škole Vladimir to i uradi. Dok je jurišao na trešnju, izgazio Dedaslavin bova. Dedaslava je odmah sledećeg jutra pohitao u školu pravo kod tadašnje direktorke. Izvinjavala se direktorka Deli i rekla da će pokušati to da spreči, da se to neće ponoviti. Priča o spretnom dečaku koji se penje u sam vrh i bere najlepše trešnje proširila se po školi. Trebalo je pronaći krivca. Posle nekog vremena krivac je priznao razrednoj da je to njegovo delo. Po nagovoru razredne, Vladimir je kupio kesu bombona i otišao da se izvini dedi za delo, nedelo koje učini. Vladimir i Dedaslava su postali prijatelji. Trešnja je visoka, deka je star, a Vladimir se vešto peo. U proleće je Vladimir često posećivao dedu. Brajao trešnje i za dedu i za drugove i više nije gazio boba. Vladimir je davno završio osnovnu školu. Deda Slave odavno nema, a i na mestu trešnje sada raste neko drugo voće.
ali sam zato ja ostala tu. Ja i moja drugarica Hrabrost pomažemo deci da shvate svoje greške i da pokušaju da ih isprave.